Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o tome kako radi komunalna policija, čime se ona zapravo bavi, koje su nadležnosti i kako su to oni u službi građana 24 sata. Moja gošća večeras je jedna divna dama, Nina Mitić, pomoćnica načelnika komunalne policije grada Beograda. Dobro večer, Nina, dobro mi došla. Dobro večer, bolje vas našla. Evo za početak, da ti pitam već odmah na ti. Naravno, može. Negde za godinama. Šta to radi komunalna policija tačno i po čemu se onda razlika komunalna inspekcija? Uvijek se pravi tu, kako bih rekla, ekvivalent jedna se stavlja, znak jednakosti, da je to isto, a to nije isto zapravo. Šta radi komunalna Tako policija? Tako je. Ja nekako kad pričam o komunalnoj policiji, što jeste moj posao, volim da uprostim i da približim građanima u stvari šta je ono što radi komunalna policija, to je pre svega da sprovede komunalni red u gradu. Sada pričamo za grad Beograd, nadamo se da će i Stara Pazova jednog dana dobiti komunalnu policiju, jer zaista naše prisustvo i postojanje je neophodno. Koliko god sad to zvučalo i čudno, a i svesni smo da smo mi prosto jedinica koja sprovodi represivne mere i ne možemo da budemo omiljeni u društvu, ali kasnice možete vidjeti i slike i prosto neke primere šta je u stvari ono što mi radimo, u stvari koliki je to napredak, evo za ovih, aj kažemo, nepunih 7 godina od kako mi postojimo, što znači da smo relativno mlada jedinica. E sad, naravno da naši sugrađani mešaju inspekciju, ne samo komunalnu, nego i druge inspekcije sa komunalnom policijom. Zašto? Zato što se naše nadležnosti zaista prepliću i mi jedni bez drugih ne možemo. Odnosno, ne možemo da sprovedemo mere iz svojih nadležnosti jedni bez drugih. Šta to znači? To znači da komunalna policija je 24 sata uniformisana. Inspekcija ne. Komunalna policija ima pravo da traži lične dokumente na uvid, može da koristi sredstva prinude, dok druge inspekcije to svakako ne mogu. Ali ono što može inspekcija, ne može policija, to je da pokrene proces protiv nekog lica. Ili da li je to pravno ili fizičko lice. To komunalna policija ne može. Tako da mi skoro svakodnevno imamo zajedničke akcije, evo recimo konkretno za buku u ugostiteljskim objektima, zatim za nelegalan autotaksi prevoz i more drugih delatnosti kojima se bavi, kojima se stvari svi bavimo. Jer, opet kažem, jedni bez drugih ne možemo. I ta saradnja, ne kažem da nije dobra, jeste, ali morala bi da se napredi, morala bi da se na jedan viši nivo podigne. Što je sjajna sada priča, što je ministarstvo prepoznalo, ministarstvo državne lokalne samouprave, u stvari potrebu menjanja imidža komunalne policije i da se to digne na definitivno jedan mnogo viši nivo. Odnosno, se pomogne nama da sa onim zakonima i odlukama po kojim postupamo, da prosto ili unapredimo, ili da nam se pomogne da nam se ovlašćenja i prošire. Imate jako dobru saradnju i sa ministarstvima i sa opštinama, koliko mogu da primetim, a to negde jeste cilj, jer drugačije jedni bez drugih ne možete. Tako je. Mi kad smo krenuli da postojimo, odnosno znači 2010. godine, nije bio takav odnos. Zašto je danas takav odnos? To je isključivo, ajde kažemo, sami komunalni policajci na terenu, ali prosto moram to da kažemo i od rukovodstva komunalne policije. Zaista smo se trudili da iz svake opštine idemo i lično i da prosto i upoznamo teren i da, a ono što najbitnije kroz neke akcije, što marketinške, što naravno kroz sam teren, odnosno sam komunalni policajac, dođemo do naših sugrađana. O tome ćemo posebno da pričamo u nastavku emisije. A sad, koje su to nadležnosti komunalne policije? Šta to zapravo radi komunalna policija? Ovako, komunalna policija, znači, sprovodi komunalni red u oblasti autotaksi, nelegalan autotaksi prevoz, zatim u javni prevoz putnika, što na neki način smo tu najviše obeleženi negativno, kad pričamo o gradskom prevozu. Nepropisno parkiranje, zatim građevinski objekti, nelegalna prodaja i zaista još dosta delatnosti kojima se mi bavimo. A kad pomenuli ste javni prevoz, kakvi su tu problemi najčešće? Pretpostavljam da to građani koji su tako na licu mesta bez karte, pa onda prosto mora da se sprovede tako. A sad više, evo, ako vi možete sad iz svog nekog primjera, da kad možete setite posljednji put da je bio neki problem. Realno, možda 2-3 godine nije bilo problema. Na početku jest. I tu opet kažem, to je obeležio rad komunalne policije i nekako uvek nas vezuje za to. Naravno, a što je najgore,
mi smo najmanje tu nadležni. Odnosno, tu imamo javni gradski prevoz, imamo kontrolore, imamo BusPlus. Znači, mi samo postupamo u onom slučaju kada građanin neće da da svoj lični dokument na uvid, da bi kontrolor napisao prekršeni nalog. I da bi prosto, jednostavno naši građani moraju da znaju da postoje zakoni i odluke po kome, koje prosto moraju da poštuju. Gradska karta za gradski prevoz mora da se plati. To nismo izmislili ni mi, niti to postoji 10 godina. To postoji svuda u svetu tako. Da. Tako je, tako je. Naravno da ima milion propusta, nezadovoljni su, ali mislim da se i gradski prevoz na jedan viši nivo podigao. Znači sad se zna i red vožnje, i klimatizovani su prevozi. Prosto je malo drugačija slika, moramo da budemo objektivni, ali počeli su da, zaista ne pamtim kad smo posljednji put imali problem, neki kažem problem, incident. I dalje postoji da ne kupuju i ne plaćaju kazne, odnosno karte, izvinjam se, ali to u znatno manje meri nego što je bilo pre par godina. Svakako da se ne bi stvarala bespotrebna verzija prema komunalnim policajcima. Komunalni policajci su, kako ste izjavili u jednoj emisiji, uvek tu 24 sata. Oni su pre svega ljudi, a onda službena lica. Tako oni su više puta se našli građanima u nevolji. Je li tako? Tako, ali nema se gradski prevoz, mi nismo u samom prevozu. Znači, nas kontrolor pozove u ono trenutka kada dođe do problema. Znači, naš zadatak se rešava ono trenutka kada građanin da svoju ličnu kartu. I to je kraj priče. I, da, opet kažem, imali smo veliki problem da objasnimo građanima da mi po zakonu možemo da tražimo validna lična dokumenta na uvid. To je isto bio veliki problem i zaista ne znam koliko puta smo i pričali što u javnosti, što sa sugrađanima ako na terenu. Dakle, da, mi možemo da tražimo lična dokumenta i da, kada komunalni policajac priđe i traži vaša lična dokumenta, vi morate po zakonu da prosto date na uvid. Evo i ovo što sam pomenula, da su komunalni policajci uvek tu kada su potrebni, da ispričamo onaj jedan događaj vezan za tako jedan most u Beogradu gde je bio jedan incident, mislim, nije bio incident, ali za malo da bude. Pričam, pokušao sam ubistva, tako da. Tako je, to je bilo 2011. ili 2012. godine, da. Kada je jedan komunalni policajac uočio lice koje je prešlo bezbednosnu ogradu na železničkom mostu u Beogradu. Pre svega mu prišao kao čovek, a onda drugo kao službeno lice. Pokušao, iako to nije nadležnost komunalne policije, to je pre svega nadležnost MUP-a Republike Srbije. Prišao je, razgovarao je sa njim, pokušao da mu pomogne i zaista je bilo pitanje sekundi, lice je bilo spremno da skoči, on ga je uhvatio, sklonio ga na sigurno, tada je pozvao hitnu pomoć i MUP i čini mi se tada lice sprovedeno u Lazo Lazarević psihijatrijsku bolnicu. Šta se dalje desilo, ja zaista ne znam, ali ono što je bitno da je jedan život sačuvan. I pretpostavljam da oni i dalje u toj lepoj misiji ovako istrajavaju da i dalje... Tako, imali smo prošle godine jedno spašavanje, što smo zaista medijski propratili. To je Nevanja Antić, koji je komunalni policajac, koji je na Adici Galni, što da, kažemo, Beogradsko more. je naša dika i ponosa, verujem i da građani Stare Pazove obilaze, zato što zaista i turističko mesto i za jedan ovako odmor u letnjem periodu zaista sjajno. Gde je lice koje je bio u alkoholisanom stanju, ušlo u vodu, gde van vremena, radnog vremena i spasioca i prosto nije bilo prilike da mu se pomogne. Nemanja Antić ga je uočio, skočio, izvukao ga iz vode, on se već davio. Prvu pomoć mu je, znači, kažemo, usta na usta i masiranje srca i bukvalno spasio jedan život. Taj čovjek nam se ga kasnije zahvalio i tad je dobro. Ja se nadam da mu neće to više pasti na pamet. I ovo je jedan sjajan apel za sve građane da pod dejstvom alkohola i bilo kog drugog opijata ne ulaze u vodu, pogotovo ako nisu dobri plivači i, ajde kažemo, u vreme kada postoje i spasioci i prosto i druge službe koje mogu da priskoču pomoć. Evo, to je idealan uvod, sada i htjela sam da te pitam sada. Bila si par dana na Adi, pričale smo o tome, sezona je počela, vi imate ispostavu, komunalna policija da ima ispostavu na Adi, pa da kažemo malo o ovoj sezoni i šta će tu biti. Komunalni policajci koji su dežurni na Adi, svi im zavidimo zato što radi u jednom sjajnom ambijentu i bukvalno njih, ajde kažemo, deset. Ja mislim da bi se svi komunalni policajci menjali za tu ispostavu, ali prosto ne mogu.
Ono što se dešava na Adi Ciganli, to je, ajde opet da kažem, nepropisno parkiranje. Dakle, Ada Ciganlija je napravila prostor, parking prostore za kola. Zaista ima ih dovoljno. Ne sme se dozvoliti bahato parkiranje. Ja razumem, ne ja, ne kažemo, mi razumemo, da ne znam, na Ivičnik se malo popnemo, da, ali skroz zakrčiti put, da ne mogu da prođu niti žene sa decom, niti ljudi sa posebnim potrebama, da kažemo invalidskim kolicima, da ne mogu, da niti rudnice, niti, to je zaista, niti stara lica, mislim da je to u najmanju ruku jedno bahato ponašanje koje prosto ne sme da prođe. I mi smo čak imali akcije, nekako često nam se, kad smo imali akcije sa parking servisom, osporavani smo zašto ne kažnjavamo bolja vozila ili samo kažnjavamo lošija vozila, nekako to je u duhu našeg naroda. A i verujte da smo sad krenuli, u stvari, uopšte ne gledamo da li su kola, koje marke, da li su dobra, lošija, tu zaista nije bitno. Bitno je da se nauči jedno za svakda red. A mi smo takav narod, ne samo mi, svude to u svetu tako, da jedino možete se naučiti tako što... tako što platite i to je prosto... Jedinu kaznu na politiku, to sam htjela upravo pitam. Dobra je saradnja i sa kolegama iz hitne pomoći, to je ono što je jako važno kad već govorimo o saradnji institucija. Evo, baš smo pre neki dan imali, na kolegijima smo pričali, ne samo na Adi, nego inače ovako na teritoriji grada Beograda, rukovodstvo komunalne policije, onako pričali smo i stekli smo utisak da građani... misle da ako oni pozovu hitnu pomoć, da se hitna pomoć neće odazvati i onda recimo zovu komunalnu policiju, da mi zovemo hitnu pomoć. I to nam se dešava, eto, verujte, ali kažemo da 10 poziva, 8 je takvih poziva. Što možda i neku ruku je i dobro, zato što definitivno raste poverenje u komunalnu policiju. Tako je, da. Koji su to još problemi na Adi, recimo? Da li imate slučaje nestanka dece koje se, mislim, izgube, ne kažem nestanka, nego prosto koje se izgube na plaži, novčanici? Tako, i to nalazimo konstantno. I čak ono kad se završi sezona, uvijek damo jedno saopštenje da kažemo koja, šta je to najzanimljivije što je neko izgubio. Mislim, da kažemo, dete je stvarno strašno i to su ogromni stresovi, a valjda zbog one prevelike gužve. Ali evo, jedan od najvećih problema na Adi Ciganli je svakako kućni ljubimci, odnosno puštanje kućića. Što je isto u vašoj nadležnosti, ili tako? Tako je. I evo, i ovim putem bi apelovala na sugrađane da ne puštaju svoje kućne ljubimce da se kupaju tamo, da se kupaju njihovi najmiliji, najmlađi ili najstariji sugrađani. Pre svega to nije dozvoljeno. I postoje propisi kako i na koji način da postupaju prema psu. Znači, pas mora da bude na lancu. Bilo koje da je rase, ako pričamo o opasnijim rasama, taj pas mora da ima brnjicu, svaki pas mora da bude i vakcinisan, svaki pas mora da bude čipovan. U saradnji sa Veterinom Beograd, recimo, to je sjajno, sa njim imamo svakodnevnu saradnju, gde idemo u glavne parkove grada Beograda, ne samo Ada Ciganlija, nego znači, tačno znamo lokacije gde se oni skupljaju. Oni imaju jedne sjajne sprave koje očitavaju taj čip i verujte, su ogromne kazne ukoliko... Eto sam se da spitam, kakve su kazne, kakva je kaznena politika u tom smislu kada reču? Na licu mesta se piše prekršeni nalog i plaća se, mislim, prosto, ali dešava se recimo da je tada vlasnik zaboravio svoj lična dokumenta ili se naravno pravi da je zaboravio. A ono što je zanimljivo, na samom to čitaču, pas koji je čipovan, izađu svi lični podaci od vlasnika tog psa. Tako da nema potrebe da se krije bilo šta, ili je zaista sve transparentno i umreženo i to tek treba da se diže na viši nivo. I evo, baš sada i hoćemo se okrenemo kućnim ljubimcima. Često nam se dešava da građani kažu, evo, pa zašto dopuštate... da ne znam, da kućni ljubimci da ne znam, ostavljaju i izmeti za sebe i to je zaista strašno da vi, recimo, ja sam bila šokirana pre neki dan, prolazila sam kod hrama Svetog Save, koji je jedna od najvećih svetinja, ne samo za grad Beograd, ne samo za Srbiju, već za cijelo pravoslavlje, da čovek koji ima jednog ogromnog psa, recimo u pitanju je bio Rasa Rottweiler, da je pustio da izvrši nuždu na sred livade kod hrama Svetog Save. Naravno, ja sam prišla i zamolila ga da pokupi. Prosto ne mogu da verujem da je ovaj taj... Naravno, ispoje skandal oko svega toga i on je mene... Ja sam prišla kao fizičko lice, on nije znao ko sam ja. Prosto ja imam kućnog ljubimca i jedna svoj kućnog ljubimca čisti. To dolazi iz kuće i to je prosto kultura... Pa koje je njegovo objašnjenje zašto on nije... Pa na kraju je počistio, ali onako iz teške neke uvrede i reči, što je za mene strašno.
I sad kad govorimo o kućnim ljubimcima, šta bi građani trebalo da znaju u kojem vremenu, u kojem vremenskom intervalu su životinje izvode napolje i kako... Tačno ima interval kad oni mogu da... Tako... Gde bi trebalo održati određene životinje? Da, rekli ste nešto, čini mi se Stari Grad, Vračar i Savski Venac, je tako? Tak, mi, e sad ne znam kako je to u Staroj Pazovi. Ja sad moram ovaj prosto... Govorimo Beograd pa ćemo da kažem... Da. Ja sad mogu da pričam za grad Beograd. Grad Beograd ima parkove za kućne ljubimce, gde mogu da se puštaju kućići u određenim vremenskim intervalima i kućići koje, ako pričamo o ženkama, koje nisu u teranju, koje, da, prosto jedan da mogu tako kažem, koje nisu, ovaj, kažem, u teranju, jer to zaista možda izazove, da kažem, katastrofu. Znači, tačno se zna, ujutru kad se puštaju i uveče se puštaju i na javnim površinama isto imaju određene vremenske intervale kad smeju, ali one ne smeju da budu blizu osnovnih škola niti bilo kojih javnih institucija. I koliko je Stara Pazova, kao što sam rekla na početku, dobije komunalnu policiju, da li će ovakvi modeli biti, recimo, kao što su u Beogradu i ovde? Ili će se praviti poseban neki program? Kad se pravio zakon i evo, mislim, prosto kad se napravio, aj kažem, zakon i prve odluke o komunalnoj policiji, to je bilo više slova na papiru nego na terenu. Vremenom su se te odluke menjale, jer su morale se menjaju, jer je prosto potreba, takva potreba. Ja, s obzirom da mi prepisujemo te zakone od Evropske unije. Verujem da ti zakoni i odluke ne mogu mnogo da se razlikuju od, recimo sad kad bi Stara Pazova dobila komunalnu policiju, ali svakako smatram, znači oni bi sigurno postupali zakonu o komunalnoj policiji, ali odluke po kojima bi postupali sigurno bile prilagođene ovom području. A pretpostavljam da je u planu tako u budućnosti da se i ovde... Pa mislim da svaka opština, grad bi trebala da ima komunalnu policiju, da bi pre svega rasteretio MUP. Mi zbog toga postojimo. Jer MUP ne može u svakom momentu, oni trebaju da se bave kad neko remeti javni red i mir. Prosto treba im olakšati posao. I tako je, recimo u Beogradu imamo odličnu saradnju sa MUP-om, zato što su upravo prepoznali i oni su rasterećeni. Imate, pretpostavljam, i dovoljno kadra. Prošle godine je bio konkurs, čini mi se, tako, za prijem nekih 15, ispravim da, ako greši. Da, 15, sad je ovaj, njihov obuk u toku, čekali smo godinu i po dana za to. Nama su komunalni policajci neophodni. Nas trenutno ima 282, što je jako malo. Da, mi, samo, tako je. Mi, da bi radili posao kako treba, nas mora da ima minimum 1000. Čak u našoj sistematizaciji postoji za toliko komunalnih policajaca. Sada, recimo, mi ako u toku dana imamo 5 do 6 raspoloživih patrola, a sad je leto, sad su godišnji odmori, bolovanja, sad nas je još manje. Ali ajde kažem 5 do 6 da imamo svakodnevno, računate da od toga pola ide na asistencije. Dalje to inspekcijama, dalje bilo koje drugoj gradskom preduzeću. Znači, realno ostane 2 do 3 patrole raspoložive za probleme koje imaju naši sugrađani. To je zaista jako malo. Nije dovoljno i ne možemo da izađemo u susret svim. Pa postoji neka ideja da komunalni policajci budu ljudi koje građani poznaju, dakle, na opštini gde žive, da tu i rade. Da li je i ta ideja sprovedena? Prvobitno smo imali komunalni policajci upravo koji žive na tim opštinama i rade na tim opštinama, da bi imali bolju komunikaciju sa sugrađanima koji tu žive. Međutim, dešavalo nam se niz nekih loših iskustava koja prosto nas naterale da izmešamo karte i da jednostavno sugrađani veruju uniformu, odnosno na kojoj piše komunalna policija, a ne u to lice koje poznaju. Prosto, kažem, iskustvo nas nekako naučilo da sada malo drugačije reagujemo. Ali ono što je bitno da kažemo, to je da smo sad otvorili nove ispostave u različitim delovima grada Beograda. Odnosno, decentralizovali smo komunalnu policiju. Do pre godinu dana komunalna policija je imala samo jednu centralu i ispostavu na Adi Cigalni, koja je radila samo u sezoni. Danas je to jedna sasvim... Ali sada, evo, znači, mi smo na Slavi, u centru grada. Vas pozove neko iz Surčina, opštine koja treba u normalnim okolnostima pola sata kolima do te opštine. Sad zamislite gužva gradska, špic, neka to može trajiti sat vremena.
mi dok dođemo ne zatečemo navode iz prijeve, a kad ne zatečemo navode iz prijeve ne možemo ih da sankcionišemo i onda se dešava da su sugrađani nezadovoljni, mi smo nezadovoljni što nismo, što prosto ništa nismo radili, a potrošili smo vreme i možda nekom sugrađanu kome smo mogli da pomognemo, nismo jer prosto nismo imali raspoložive ljudi. Danas je to sasvim drugačija slika, znači imamo jednu ispostavu na Novom Beogradu, da Novi Beograd je, znači, zaduženo je za 4 opštine i oni su i oni se brinu o tim opštinama i primaju prijeve sa tih, iz tih delova grada. I druga je ispostava je na opštini Palilula, koja je opet zadužena za neke druge opštine i ona smo se grad je zadužena, aj kažem, centar je i dalje tu se dalje nalazi operativni centar, nalazi se administracija i zaduženi smo za samo srce grada. I to su uglavnom pešačke patrole. Evo, kada govorimo o radu na terenu, moram da te pitam i za nelegalne prodavce, to je ovako jedan od većih problema s kojima se suočava komunalna policija, a razgovarali smo eto i o ovom jednom incidentu pre emisije koji je bio tako prošle godine vezan za Lubenice što smo pomenuli. Da. Tako je, da. Pa nelegalna prodaja je uvek postojala, nekako stiče se utisak da će nekako uvek i postojati, ali smo zaista ne mnogo. Ne može se skoreni, da. Ali jesmo je mnogo. Verujte, kad se gleda lokacija kao što je Zeleni venac, od pre 7 godina to je bilo ruglo. Najviše, da. Danas je to jedna sasvim čista sada sredina da vi ne možete naći nijednog. Kao i Cvetni trg, čini mi se. Cvetni trg, Knez Mihajlova, recimo Knez Mihajlova, imali smo ne samo problem nelegalne prodaje, već uličnih svirača. Zamislite vi, Knez Mihajlova je jedna, ne jedna, nego glavna turistička atrakcija grada Beograda. Ako ona nije kontrolisana, kakav utisak mi možemo da odamo stranim turistima? Dakle, ja sam sticam okolnosti bila u komisiji za izbor uličnih svirača, gde sam bila fascinirana nivom znanja tih ljudi. I zaista smo odabrali ljude, umetnike koje mogu na najbolji način da osete obraz ovog grada, ali oni su na nekako i najmanji problem, ali za nelegalno prodaju to zaista, ako imamo pijace, to je definitivno najveći problem. Znamo da su zakupi skupi, ali isto tako može se zaradi. Dakle, ajmo legalno da radimo i neće niko imati ni jedan problem. Uvek može se nađe mesto. Mi onda dolazimo u sukob, znači onda ćemo sutradan da recimo kaznimo legalnog prodavca zato što ne znam, zbog neke sitnice, a on će s pravom da se naljuti zašto mi njega kažnjavamo, a nismo kaznili nelegalnog koji me verujete nekad jeftinije da oni plate tu kaznu i nastave dalje da prodaju. Dakle, zarađuju, ali ne plaćaju porez države. Ne mogu da budu jači od sistema i nikad neće biti to prosto možda će proći danas, sutra, ali za godinu dana neće. Da, taj incident prošle godine uopšte nije, zapravo to je samo nesporazum i to je došlo u medije, prosto jedna pogrešna informacija. Tako je, koja se nama odbila jako. Govoriti i sa, eto, pomenemo i medije u tom smislu kako nikako. Kad jednom pustite neku neistinu da krene, to je ono pravilo. Ne može da je stigne istina. Da, mi smo zaista tada stavljeni na stup srama. Desio se jedan strašan incident da je jedno lice preminulo. A da kažemo, da pričamo o odbranu komunalne policije, imali smo sreću da nije bilo fizičkog kontakta sa tim licem. A zamislite šta je bilo da je došlo bilo kako fizičkog kontakta. To lice od ranije je bilo poznato nama. Imali su zajedno sa celom porodicom, sad evo ne znam, nisam proverila podatke, ali preko 200 prekršajnih naloga, što prijava, što to je zaista ogroman broj. I pošto je taj komunalni policajac koji je učestvovao, kažem, u celom tom događaju, znao i poznavao je to lice, on mu je prišao i samo ga je zamolio za ličnu kartu, je to prosto protokol takav. I tu je naravno onda krenulo i gurkanje, nego u stvari s njegove strane i ružne reči, pogrebne reči. I eto, desilo se to što se desilo, nažalost, ali to je za nas bio zaista, komunalni policajac koji je tada, kažemo, bio prisutan i dan danas ne može se oporaviti. I niti njegova porodica, niti dan danas nije izašao na teren i dan danas su ostale ogromne posledice od toga. Evo da govorimo malo, imate ispostavu i na aerodrom Nikola Tesla, to je jako interesantno i pretpostavljam su tamo najveći problemi zapravo taksisti nelegalni, je tako? Tako je, tamo nemamo problem nelegalnog parkiranja, eventualno imamo problem ostavljanja vozila,
ali to je minimalno, pošto ispred aerodroma imaju onaj ogroman parking gde svako može da se parkira i nemaju da je nepropisno da se parkiraju. Najveći problem su nelegalni taksisti. Kad smo mi krenuli da radimo, njih je bilo preko 100. Danas je njih oko 10. Što složit ćete se, vrlo mali broj, ali ni to nije dovoljno. Dok se ne iskoreni potpuno, ne možemo da budemo zadovoljni. Znači, to je 10 lica koje mi poznajemo, koje znamo kako izgledaju, koji znamo šta rade, koji znamo njihova vozila. Koje, znači, često se dešava da oni imaju dvoje, troje kola, što ženinih, što, ne znam, od roditelja. I, znači, sve znamo. Mi imamo podatke potpuno o njima. Ali negde oni su našli rupu u sistemu. A šta to znači? To znači da mi sve uradimo kako treba, oni se i kazne i sankcionišu, ali kad dođe do suda, tu zastane. A tu nije ni sud kriv. Ne kažem, ovo što ne prebacujem sad lopticu na njih, to je bilo prvo i ružno, a pre svega i ne mislim tako, nego jednostavno oni se ne odazivaju na adrese, ono su pogrešne, fiktivne adrese i dolazi do zastare predmeta. Ali ni to ne može do veka da traje. Mislim, prosto oni moraju jedno dana da i ličnu kartu izvede novu i da i bilo koji drugi dokument, na kraju krajeva mogu i njihovi potomci da imaju velike probleme, kad ta to dođe na naplatu. Ali prosto za nas je ogroman poraz, ni 10 tih nelegalnih taksista nismo uspeli da iskorenimo, što ne znači da nećemo. Oni jednostavno, prvo su agresivni jako, drugo, neretko napadaju i fizički naše komunalne policajce, čak su jedan komunalni policajac ispred njegovog stana, znači kućne adrese, izbušili gume i znači to je prosto opomena za njega da ga ne diraju, jer oni zarade jako mnogo. Oni u jednoj turi, znači nelegalna taksi prevoz, zaradi oko 100 evra. Oko 100 evra zaradi, verovali vi ili ne. Šta znaju strani turisti? Oni smatraju, stvari oni njima vrlo ljubazno, oni su naučili, verovali vi ili ne, na stranim jezicima im prilaze par svetskih jezika prilaze i tačno znaju koji kada avion dolazi i prilaze im i prosto kaže, eto, da znate tako i tako i recimo, vožim vam košta 20 evra. Evo, sad sam i sada, kaže, ali torba vam košta 30 evra, pa onda ima on više torbi i on tako na karikade 100 evra. I njemu se čak isplati da kazni, jer mi prema njemu možemo da postupamo kao prema fizičkom licu, ne kao pravnom licu, jer njega nema registrovano kao taksi prevoz. Dakle, fizičko lice za neki prekršaj, da kažemo, može bude najveća kazna 10.000 dinara. Za bilo koji prekršaj koji on pravi. Što složiti se, njemu je da kažem 10.000 dinara. Kao što si rekla, znaju i čekaju. Totalno smiješno da plati, kako se zove, ako on u jednom danu ima po 2-3 vožnje. Tako da... A na šta se građani, turisti, putnici žale komunalnoj policiji na aerodromu? To je interesantno. Šta oni prijavljuju? Pa upravo to. Upravo je nelega tako. I to je mnogo ružna slika koju šaljemo u svet. Jer čini mi se to nije u svetu, nije tako. Ali sad smo mi sad sprovali jednu dobru akciju. To je da imamo flajere koje delimo svim, kažem, putnicima na samom izlazu iz aerodroma Nikola Tesla, koji je na našem jeziku i na engleskom jeziku. Gde objašnjavamo da jedini legalan način i jedini način da sačuvate sebi i svoj džep, da uzmete na infopultu taksi karticu gde vam piše red vožnje, koju destinaciju želite i koliko ta destinacija košta. Prosto ne bi bili prevareni, da. Tako, i to je jedino rešenje. Samo tako ako budemo radili, prosto mi sami možemo da utičemo da oni budu iskorenjeni. A kako se borite sa problemom nepropisnog parkiranja? Evo, zanima me konkretno, na primjer, pošto smo u Pazovi, kako je to ovde rešeno, da li to... Ja koliko sam uspela da primetim, Stara Pazova je rešena zonama. Ali kao i svakom delu, ne samo Beograda, ja mislim i Srbije, najveći problem je što nema parking mesta. I onda, naravno, uvek dolazi pitanje, a gde da se parkiramo? Ja verujem da i rukovodstvo opštine Stara Pazova i tekako razmišlja o tome i tekako je svesna tog problema i da radi na tome da obezbedi parking mesta za svoje građane, tako isto radi i grad Beograd. Pravili smo sad niz garaža, zatim zaista svakodnevno tražimo lokacije, ali prosto to nikad nije dovoljno. Ono što tražimo je jednostavno da ne budemo bahati. To je prosto ono što zahteva naših građana.
Evo da pomenemo, pošto je leto i evo kafići sada i prosto duže rade, tu su i splavovi i buka je, kao što si rekla, najveći problem u stambenim zgradama i dalje. E pa evo da, da idealno pa vrijeme da pričamo malo i o tome da, sada i o radu ugostiteljskih objekata. Evo ako što se tiče splavova, mi kao komunalna policija tu ne možemo mnogo da uradimo, mada oni i ne smetaju toliko da su oni u, da kažemo, u prostoru gdje nema stambenog i poslovnog prostora. Mm-hmm. Tako da i oni mogu da rade koliko god oni odrede. Jedini njihov zadatak po zakonu je da istaknu svoje radno vrijeme na vidljivo mesto. To što se tiče splavova i ugostiteljskih objekata koji nisu u sklopu stambenog ili poslovnog prostora. Mi tu najviše imamo posla nepropisno parkiranja što se tiče takih ugostiteljskih objekata. Nama je ciljna grupa ugostiteljski objekti koji se nalaze u sklopu pogotovo stambenog prostora. Dakle, zakonom je propisano, odnosno odlukom, ja se ispravljam, da svi kafići mogu da rade, znači radnim danima i nedeljom do 12 časova, muzički ili bilo koji drugi sadržaj do 11 časova, a petak i subota do 1 čas, a do 12 časova emitovanje muzičkog ili nekog drugog sadržaja. Sve nakon toga se smatra prekršajem i ono što je sjajno, što nam omogućeno, mi to nismo mogli pre bez inspekcije. Sada možemo odmah na licu mesta pišemo prekršajni nalog koji je negde oko 175.000 dinara. Pa računajte da ako neko konstantno krši ovu vrstu komunalnog reda, mislim da se ne isplati. Pa ima li tu napada na službena lica, obzirom da su kazne visoke, pretpostavljam da to izaziva neki revolt kod mnogih, pa da li ima nekih incidenata tu? Pa znate šta, mi smo kad smo krenuli da, prvo smo krenuli medijski, pre svega da pričamo o tom zakonu, da imali smo najveći problem Cetinske ulice, ja verujem da se mnogi sećaju i to je bilo zaista strašno. Pa onda donešena posebna odluka za rad ugostiteljskih objekata u Cetinskoj ulici. I ono kakav je paradoks bio, što su lokali u Cetinskoj ulici smatrali da oni nisu u sklopu stambenog objekata, što je paradoks, jer jesu bili, ali u zakonu i na papiru nisu. I oni su imali sva prava da rade koliko god su želili. Dakle, bilo onda potrebno doneti drugačiju odluku, da se stvari proglasi da oni jesu u sklopu stambenog objekata i na taj način smo rešili taj problem. Dakle, samo legalnim i zakonitim putem možemo da rešavamo takve probleme. Napad konkretno nismo imali, imali smo možda verbalne pokušaje, ali mi smo u početku... Nije bilo većih problema. Da, ne, nije bilo većih problema i ja smo pre svega radili zajedno što sa inspekcijom, što sa MUP-om i onda prosto, upravo dolazimo do toga da naš rad mora da bude povezan jer samo tako možemo da sprovedemo komunalni red. Komunalna policija ima sjajne akcije. Prošle godine čujemo parkove, tako u saradnji sa opštinom. Sa svim opštinama smo radili. Mislim, plan je u stvari sve opštine da obiđemo. Za sad je prošlo 7 opština. A što je cilj tog te akcije? Cilj te akcije je da bacamo đubre tamo gde mu je mesto, to je za kantu za otpadke, jer komunalna policija, recimo, mi itekako možemo, da, evo, znači ovo je sjajna ovaj primer za naše građane koje verujem da čak i ne znaju, kada bacite opušak od cigara, a često se dešava da vidite na ulici da nekako baci ovaj opušak od cigare, e pa to zadovoljstvo koliko vas komunalni policajac zatekne u tom prekršaju košta 10.000 dinara na licu mesta. Znači, kod nas je ono preo kao odeš negde u Nemačku ili u Beč. Ne, to mi imamo od početka naše postojanja. Kad baciš, onda vidi koliko ćeš kaznu da platiš. Tako, znači, sad je, tako je, samo što je malo problem zateći to lice u prekršaju. Znači, moramo se nađemo baš u tom momentu da bi prosto mogli da kaznimo to lice, ali ta kazna i tekako je propisana zakonom i dešavala nam se. Dakle, ajde u parkovima da se naši najmlađi sugrađani igraju, nemojte da bacate otpuške cigara, ono što pojedemo, papiriće da bacamo, kako se zove, na zemlju, nemojte da puštate kućne ljubimce u svoje parkove. Tako je, to bio je primer. Tako je, jer prosto jedan na taj način možemo da sačuvamo i ono lepo u samom gradu Beogradu, a to su svakako parkovi zelenilo, ali ono što najbitnije, sačuvamo naše najmilije. Akcija će da pređe u tradiciju, pretpostavljam i ove godine isto, a imate neke nove akcije u planu? Pa imamo, naravno, akcija Čuvamo parkove za sada stala jer završena školska godina, pa smo onda stali. Mi imamo edukaciju mališana po osnovnim školama od 1. do 4. razreda. Uh-huh.
I to traje već 5 godina. Do sad smo prošli 12 opština, ostalo nam je, ostalo nam je još... Ima to interesantno, verovatno. Jako interesantno, pogotovo kao vidimo neformisano lice i sami ti predavači, odnosno komunalni policajci već ispraksovani i tačno znaju šta da im kažu i pokrete i naravno da klincima je uvek najzanimljivije sredstva za sredstva prinude, ne znam, lisice, pištaljka, normalno to im je najzanimljivije. Pa nekako stekne se utisak da ni ne čuju ono drugo. Ali evo, imali smo čak i sa Peđulinom jednu sjajnu akciju, to je upravo čuvamo parkove grada, gde smo i obilazili i predškolske ustanove i desilo mi se i među ostalog posjetili smo predškolsku ustanovu gde ide i moje dete i sad pošto znam sad se sve te roditelje i šta ma znam, ne znajući oni da sam to ja organizovala, oni kažu pa nama dete već par dana priča Peđolino, komunalni policajac i onda su morali sve mame i tate da se predstavljaju ko šta radi i onda neke naši se mali kudili, ali što hoće kažem? Hoće kažem da upravo takve akcije preko mališana možemo da dođemo do njihovih roditelja, odnosno njihovih staratelja, baka, deka i na taj način u stvari da ih uputimo šta je ono što komunalna policija radi. Evo Nina, ja moram za kraj da te pitam, kako je to biti dama? Sve vreme te slušam i razmišljam o tome. Kako je biti dama u komunalnoj policiji? Pa ja sam jedina neobično, dama, da, ja sam jedina dama u rukovodstvu, ne, komunalne policijke postoje i sjajne su. Da li dama na takvoj poziciji gde definitivno muškarci moraju da te slušaju? Pa evo sad ću jedan paradoks reći, ja mislim da njima lakše da voze i načelnika, ali kad mene trebaju da voze, to je panika opšta, ne znam zašto, ja stvarno sam uvek, mislim, meni se čini da sam ja korektna, a sada nekad je ne kažu oni da li ja sam ili nisam. Ali je... kolega je vrlo fino, ispred osoba da te čeka. Tako je. Da mogu da posvedočim, nije bilo problem. Nije, oni su zaista sjajni. Pa pre svega čast i privilegije. Mene svakodnevno pitaju to pitanje. Nije tako da sam sad se već i šalim na tu temu, ali pre svega imam mnogo da se nauči, imam mnogo da se doprinese svom gradu i za mene je izazov da jednu instituciju kao što je komunalna policija koja je počela sa lošim imidžom da prosto... Da postoji predrasud da je to neko muški posao, pa nije. Evo. I ne samo to, jako već da prosto tu sliku malo promenimo. Hvala ti puno što si bila moj gost večeras. Poštovani gledalci, hvala vama što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.